Ако сте за мир, за рад у миру, за просперитет вашей фамилии и личную срещу, гласат ćete либералу. Ако сте за истину, гласат ćete либералу. Ако сте за повратак у цивилизованный свит, гласат ćete либералу. Ако сте за владавину права и правну державу, која се едино може борити против криминала, гласат ćete либералу. Ако јесте за правду, поново и поново гласат ćete за либералу. Ако нећете, нека нам је Бог свима у помоћи. Хвала вам.